Što razmišljam da mi uđe, recimo... Ali kuže, West Ham Galatasaray. To neko, ostalo će lako. Majstore, gladan sam, majstore. Gladan, jebe ga, Miki, ti bi sad svaki dan da jedeš. Pa, skido sam onaj motor sa Mercedesa, izmorio sam se i treba mi kalorija malo. Pa dobro, sad će Kačaj. Kačao! Kačao, doručak! Šta doručak? Kakav doručak, čoveče? Sam ti rekla da danas imam takmičenje i solfeđe i da me ništa živo ne pitaš. Uostalom, imaš one dve moče od sinoć, ostavila sam tamo na pečki. Snađite se. Može moča. Koja bre moča? Kakva moča? Nema. To je Lola skočila na špored, pojela obe. Ti bre, pseto, alavo. Brećemo od gladi. Da mi je sad, da nam upadne sad neki komercijalista. S Peugeotom, punim pašteta i mesnih narezaka. Pa da mu uradimo mali servis na kompenzaciju. A? Sećaš kad je upao onaj s gotovim jelima? Pa, sećam se kako zmaglo... Može meni na kompenzaciju? Šta bro? Pa ono moje. Bravo! Može, odlična ideja, pa to je još lakše i brže. Da. To možemo sutra već da bude. Hajde, dođi sutra pa ćemo to onda nakupiti. Magli mi se od gladi, Kasta. Ma nema kompenzacija, je majka. To je. Nešta, treba da uvedemo nešto novo, razumeš? Da poboljšamo ovu našu emisiju, jel' tako? Da imamo nešto, recimo kao, šta imaju sad sve najgledanije emisije? Šta? Plato. Pa, dobro, platu imaju, pa imaju, to je u redu, nego šta imaju kao sadržaj? Šta, ku? Ku. Ku? Ku. Kuvana jela. Blizu si? Evo, gledaj, evo, Lea Kiš, pa Saša Zalepugin, pa nedeljno pre podne, posle podne i uveče s onom ženom, bre... Kako zove emisija? Plastična žena. Pa, sasvim prirodno. Pa, ima ko hoćeš takvih emisija. Šta je njima, u svim tim emisijama, ima kuvanje. Ima kuvanje, to je centralna tema. Moja Kaća i njena mama, moja tašta, oni to gledaju po ceo dan, bre. Ceo dan, to da vidiš ti. To ovako, pa, usporeno hrana pada u tiganj. Pa se to krčka, pa se dinsta, pa luk, pa ide, ne znam, pečurke, na primjer, pa šargarepa, pa jagnjeći kotleti, pa se to, a onda sve to usporeno se kao meša, pa se krčka, pa a sve onako slatko. Ej, znaš šta, ja, dok se ne oporavim od te televizijske magije, ja maknem vektu leba, samo da gledam. Samo, a moja tašta, ona nekad uzme leba pa umoči u ekran. Eto, to tako realistički to izgleda. E, to vidiš, to nama treba da dignemo gledanost prvog servisa. To. A gde da nađemo kuvara, gazda? Evo ima onaj Boki što kuva na televiziji. Koji? Onaj, brate, što smo mu prodali skuter. Onaj skuter što se Safet zapucao u roštiljnicu. Taj, znaš kakav je kuvar? Taj. Ozbiljan kuvar. Majde, bre, zapuca se pijanu u plinsku roštiljnicu, jer sam ga izvukao iz budice tamo. Pa odlično! Pa to znači da mu treba servis! Aj, zove ga odmah! Odmah! Pa sad... Gde ste, legende? A, gde si, karapanđa? Šta se kuva? Uzeo sam povoljno od Safeta ovaj skuter na plin. Neverovatna stvar. Dakle, onaj plinski uređaj unutra urađen kao fabrički. Ja ne znam kako su to njih dvojica uspjeli. Ali sve u svemu zadovoljan sam, ide kao munja i troši ko paljač. Bukvalno ništa. Naravno. Ali mi je misterija, kako ste spakovali onu plinsku bocu ispod karoserije? Zaletili se i ušli u posao. I bam, bam i gotovo. To nema, vidi, mi kad radimo do kraja. Tako, Mikice?
Pa dobro, znam ja da i vi imate vaše trikove koji mi kuvari, ali neću da pitam dalje, neću da pitam dalje. I dobro, kako te služi? E, kao munja, prezadovoljan sam. Evo, sinoć me Jamie Oliver baš zove na fiksni, kaže, slušaj, Boki, jel bi ti meni prodao skuter, neka kriza valja tamo kod njih u Engleskoj za vlada. Ja kažem, e, ovo je mašina za tebe. Plus, rađen je za naše tržište, nije za Englesko, volan je sa lijeve strane. Dobar si, jure. Tako da ništa. Da. I, a znaš šta, nije ništa, vidi ovo, ovaj dogovor. Mi tebi uradimo servis. Dobro. A ti nama napraviš nešto. Onako nešto, onako što kažu, hrana za bogove. Može? Vidi, ja sam prezadovoljan skuterom, tako da ću i deser da ti napravim. I deser? I deser. Pa to, lutko, evo, bravo, ruk. Vidi ga, a? Nema greška. Sam rekao. Momci, prijatno vam bilo i svako dobro. Dobro. Šta je napravio? Pa moče gazda. A za desert? Pa moče sa šećerom. Hrana za bogove.